Dela apostolska, 18. glava. U Korintu. Posle toga Pavle napusti Atinu i dođe u Korint. Tu nađe jednog Judejna po imenu Akilu, rodom iz Ponta, koji je sa svojom ženom Priskilom nedavno bio došao iz Italije zbog Klaudijeve naredbe da svi Judeji napuste Rim. K njima dođe, pa pošto su se bavili istim zanatom, osta kod njih i tu je radio. U svom zanatu izrađivali su šatore. A svake subote raspravljao je u sinagogi i ubeđivao Judeje i Grke. Kada pak Sila i Timotej stigoše iz Makedonije, Pavle se sasvim posvetio propovedanju, svedočeći Judejima da je Isus Mesija. No kako su se oni protivili i hulili, on otrese svoje haljine i reče im: "Vaša krv na vaše glave, ja sam čist i od sada idem mnogobošcima." I preseli se odande, te uđe u kuću jednog bogobojaznog čoveka po imenu Titija Justa, čija je kuća bila do sinagoge. I Krisp, starešina sinagoge, sa svim svojim domom poverova u Gospoda, pa i mnogi Korinćani, slušajući ga, prilažahu veri i krštavahu se. A Gospod reče Pavlu noću u jednom viđenju: "Ne boj se, nego govori, i da ne učutiš, jer ja sam s tobom i niko te neće dotaći da ti nanese kakvo zlo, pošto ja imam mnogi narod u ovom gradu." I osta među njima godinu i šest meseci, učeći ih reči Božijoj. A kada je Galion bio namjesnik Ahaje, Judeji jednodušno istupiše protiv Pavla, pa ga dovedoše na sud govoreći: "Ovaj nagovara ljude da poštuju Boga na nezakonit način." Kada je pak Pavle hteo da otvori usta, Galion reče Judejima: "Da je posredi kakav prestup ili zlonamerno nevaljalstvo, o Judeji, imao bih razloga da vas saslušam. Ako su pak to sporna pitanja o nauci ili imenima ili zakonu koji kod vas važi, postarajte se sami, jer ja neću da budem sudija u tim stvarima." I otera ih od sudijske stolice. Tada svi Grci uhvatiše Sostena, starešinu sinagoge, i udarahu ga pred sudom, a Galion nije zato ništa mario. Povratak u Antiohiju Sirijsku. Pavle pak osta ovde još mnogo dana, pa se onda oprosti od braće i otplovi u Siriju, a s njim Priskila i Akila. U Kenheriji je ošišao glavu, jer je imao zavet. A kad stigoše u Efes, ostavi ih onde, te sam uđe u sinagogu i obradi se Judejima. A kad su ga molili da ostane još duže, nije pristao, nego se oprostio od njih i reče: "Ako bude volja Božija, vratit ću se opet k vama." Tako otplovi iz Efesa. Došavši u Kesariju, ode gore u Jerusalim, pozdravi crkvu, pa siđe u Antiohiju. Treće Pavlovo misionarsko putovanje. Ovde je proveo neko vreme, pa onda otputova idući od mesta do mesta kroz Galatiju i Frigiju i utvrđujući sve učenike. U Efes, međutim, dođe jedan Judejin po imenu Apolos, rodom Aleksandrijac, reči čovek i dobro upućen u pisma. On je bio poučen u nauci gospodnjoj, pa je svojim vrlim duhom govorio i učio tačno o Isusu, iako je znao
Savo Jovanovo krštenje. On poče slobodno da propoveda u sinagogi, a kad ga čuše, Priskila i Akila uzeše ga k sebi i tačnije mu izložiše nauku Božiju. Kada je pa hteo da pređe u Ahaju, braća ga ohrabriše i napisaše učenicima da ga prime, tako da je došao i mnogo pomogao onima koji su primili veru blagodaću, jer je nadmoćno i javno pobijao Judeje, dokazujući pismima da je Isus Mesija.